Dobrodošli na Domaći recepti net. U današnjem videu pripremamo prelepe, meke, vazdušaste turske kifle. Sastojci koji su nam potrebni: 500 ml plus 1 kašika mleka, 2 ravne kašike šećera, 10 g suvog kvasca, 2 cela jaja, 100 g margarina ili maslaca, 1 puna kašika soli, 1 kašika sirćeta, 5 g praška za pecivo i 900 g mekog brašna. Spisak svih ovih sastojaka možete pronaći ispod videa. Mleko smo otopili, a margarin ili Mleko smo zagrejali, margarin ili maslac otopili. Ovdje smo razdvojili jaja, ovdje imamo 2 belance i žumance, ovo žumance i mleko treba će nam kasnije. U posudu sipamo toplo mleko. Zatim dodajemo kvasac i šećer. I promešamo sve zajedno. Dodajemo malo brašna. Jaje. Margarin ili maslac. Ostavljamo ovako malo da posle testo premažemo. Dodajemo prašak za pecivo i sirće. I opet mešamo. Dodajemo još malo brašna i mešamo. Sad možete dodati onako malo više i dodajemo sol. Mešamo žicom ili mesimo rukom. Opet dodajemo brašno. Nećemo dodati sve. Ostavit ćemo malo. I polako mesimo testo. Dodajemo i ostatak brašna. I to nam je dovoljno da nam se umesi testo. Sad malo odmorimo. Slobodno napravite pauzu. Ovo testo treba malo duže da se mesi. Kada napravite pauzu, operite ruke pa nastavite mešanje. Pre nego što počnete mesiti, možete ruku ovako malo umočiti u ulje ili u ovaj otopljeni margarin ili maslac. Uspemo ono margarina ili maslaca što nam je ostalo. Spustimo testo. Ovako malo ove ivice ubacite unutra. Okrenete. Zaokružite. Ovo malo testa što vam je ostalo na ruci, to nije ništa strašno. I sad prekrijete testo, možete i krpom, a možete i ovom providnom folijom. Testo ostavljamo na toplom mestu sat vremena da nam odstoji. Pošto nam je testo ostajalo, ovako ćemo malo
ruke umočiti u ulje i izvaditi. Možete još malo. Namažete malo uljem iz to. I podelite testo. Testo delite na 16 približno jednakih delova. Ne morate da ih razmeravate, a možete. Ispred sebe to malo nauljite i sad uzmete prvo testo i onda ga ovako, znači od sredine ka dole. Spojite tako te ivice i okrenete ga. Malo ga izvrtite i to je to. Opet uzmete malo ulja pa premažete oklagiju. A zatim kuglicu ovako malo rukom raširite, okrenete i onda oklagiju. Prebacite ovaj deo i utapkate, a zatim i uvijete. Ove ivice ovako razvučete da vam bude sve jednako i prebacite u pleh. Stavljamo foliju i dobro je zategnemo. Ovako ćemo ostaviti kiflice da odstoje oko 40 minuta, a zatim ćemo uključiti rernu da se zagreje na 200 stepeni i kiflice će da nam odstoje taman još koliko se rerna zagreje. Pošto su nam kifle odstajale, znači ukupno oko sat vremena, mešamo preostalo žumance i mleko. I premazujemo kifle. Ukoliko želite da vam kifle možda malo brže narastu, možete da uključite rernu na 30-40 stepeni i onda da stavite ovu tepsiju unutra, ali da vrata od rerne držite onako malo otvorena. Pošto smo premazali, posipamo sa nekom kombinacijom semenki. Ja sam izabrala susam, lan i malo morske soli. I nosimo ih na pečenje. Kifle su nam se ispekle. Pekli smo ih 20 minuta na 200 stepeni. Sada ćemo ih pokriti krpom i ostaviti 10 minuta da odstoje. Posle 10 minuta kifle mogu da se ručkaju. Pogledajte kako su one mekane i vazdušaste.